Dobar dan, ovdje se nalazimo u selo Zaplanjska Toponica. Svetislav Jovancic domaćin. Dobro, i ova kuća, to je stara kuća. Radina 40. godine. Evo vidimo tu. Dom braća Jovancic. A gdje su svi drugi braća Jovancic? Evo, iša kuća. Tu dole? Četvrta, taj stara. Ta stara tu? To je moj otac i stric, to su kao ti tvoj brat. Jeste. To je 34, ova je 40. I vi ste razdelili ovaj brat u dva dela? Otac mi je umro, stric je umro, majka mi je umro, ostali smo ja i supruga, baba Savka. E, to je moja. To je sad nova kuća. I održavate to što možete? To je, sad će vidiš dole, ja rići, ajde, dole dole. Sve, ajde ulica. Tu ti je podrum? To je stara kuća, podrum, tu su ja rići, ja snimaš, dođam. Ako može bude... Ovo je čuo polagaću u lednju. Ne, ima svetlo. Ima slobodno. Evo. Evo ja reći. To je žensko, ovo je muško. To je kolje. To ne prodajem ujka kolje za jedenje. Šta je lepo? Sa terke i zetovi. Eto, evo. Zeti. To je da mi stavim da je ručim. Tako be da se vidimo. Mamu će kaje šešo. Šta čudno boje ima, crno je. Aha, to je od alpinke. Alpinke, dobro. I ovo. A ovo je muško, to ću ga korijen. Jedno sam zaklao. Jeli smo sa unučići sa čerke. Jer imam dva zeta i dve čerke, četiri unučki, osam. I mi 20. To ja ne prodajem. Zato čuo. Ajdemo, evo tako. Izvolite, pađi. Potuliš i nemo da udariš. Evo. Znači da vidim gore, evo, snimaj to. Evo. Dom braća Jovancici. Ti znaš Pečinjevac? Znam, znam. To je majstor Đoka radio. Te 40. godine, to su 72. godine. To je baš kad je drugi svjetski rat počeo. Pa kad se završio? Ne, on se završio 45. godine. Ajde, bome, baš za vreme rata. Za vreme rata. Ona je napravena pre rata, 34. taj kut. Ona je starija 6 godina. Jeste. 78 godina, ova je ma 72. E, sad dobiju, pođi se pogledaj. Evo. Ovo neka drži hranu slamu za te koze. Se najvete. To je on radio, taj majstor Đoka iz Pečevca. To je bila velika soba kao? Tegu, velika. To je kujna, gledaj, ve. Tu se ranije, sad ti kaže ujka. Ulja. Tu se ranije. Kotlovi, dimnjak. Jeste, jeste, letko. To je kuhinja bila. Kuhinja. Pekao se hleba, kuvalo, jelo. To sam sad tu kokoške spavio. Pa ja sam tamo u Čekmin rođen. Napravio. Imali smo staru kuću. Razumem, eto. Izgleda kao ovako, vaša. E, to su sad, eto. E, evo ga, ovo, ovo. Mi je, pa, ovdje sam je seno, za kodnje. Evo. To je pa mala. Spavača. To sam napojeta, to je sve. Još drži ove grede? Držu, pa to je viš 72 godine. Dobro je, dotrajalo. A, dotrajalo. Dobro je. Dok se nažim će tri, pa bolje. Aj, polagano, paj se. Evo, aj, gumena. Tu si mi kola gumena su čuvane krave. Jeste. Ovam su mi kočine. Aj, će vidi, evo. Kao seljak svaki evo, ovo i treba. To je staro, ja sećam se to, evo dete. Četeram seno, slamu, znaš. E, dojelo. Tam si imam kupatilo sve, ovdje kam je WC. Veliko. Aj, ne mora ga otvarati. Upa, viš, belo, ti si lepo, ti si, ovo je luksus. Imam si tamo, sad će vidjeti što te deta, evo. Ovdje su, evo, za kokoške. Za spavanje, zime. Sad su napolje ovdje. Tu su dve kočine, evo. A tu su prasci. Evo. Dve provi, te ja hranim. Nema? Snimi je tete. Evo. To su mnogo lepi. Lepi. Nisu to i mrsni. Znaš kako mjesto, e. To je. Pokrio sam to, ne. Ajde, pa sad idemo da. Ovo su komšije,
iz Novog sela. A to su se naselili? Kupili su, to je dom. Moje dom. A čije je to tu? To je na moj komšiju. I to su nema nikova. Oselili su? Ne, to je odavde iz Toponicu. A su se izumreli, nema nikova. Sve to otišlo. I šta će bude s tobom na kraju? Pa ne znam, to će da preduzme opština. Evo, ovo je moje, ajde. To je. Evo gufreza, evo klikolicu, tu mi je salak za kukuruz, vam za pšenicu. Koliko smo mogli, napravili sam to s moju suprugu. Ajde, ajde, tako je tako. To je dud 70 godina, Isus se mora ga sećam. Znači, oko 1940. godina, kao godin, kuću? Dobro. I koji ga posadio, ti ili? Moj otac, ne sam ja, ja sam 43. A, to pre nego što si ti rođen? Dobro, jednu godinu, ovo je drugi, to je isto otac. Ajde, evo te. E, mi smo ovo pravili sa ženom, ja evo, kapio i tako. Ajde, da sam ugotao pa će vidjeti. Da stavim pivo da se lažem. A kako vi se zove vašo... Selo? Ne, kuće. A, kako je zoveš? Johnny. Pa dobro čuva kuću. Lepo, tu je spavao po spore, nema kiša da ga mokri, vode ne ima tamo, ajde. Dakle, ja ti stavim. Ne možeš izmučiti toliko za mene, dosta što si mi sve ovo lepo pokazao. Stavim li pivo da se hladi? Ja ne pijem ni... Sok ima ladan? Može neki sok. Ajde, izvolite unutra, da vidim. To ti mogu slobodno. To smo mi sad... Evo ti, pa čekaješ na majku. Ulegnjamo slobodno te primere. To je 4x4. Soba spavača, to je tako. Evo. Svi stari čuvate u dana? To su mi na maleju čerku nas udala, pa nema mjesta u Nišu. A. To su njođeni stvari, neki puni. Trokino šifunjer. Evo slike da vidimo malo. Evo. To mi je zet. To ti je zem? I čerka Maleja. Kaži mi prezime i ime. Nebojša Dimitrijević. Olgica Dimitrijević. Napišu ako bude. Dobro. A ovo mi je moja supruga, Vujna. To mi je unuk Nikola. On je radnik oko... Ovo mi je unuk Maleca kod ovu čerku. Jeste. Luka, dobro ne, da bome. Evo ga zet kad se ženio, kad sam ja stavljao, kad su bile marke 95. To je taj. Dobro, vidim. Jel voliš Bosta se? Jeste, da. Dobro, to je tako, imam tu... To sam ja. Kad to vreme? To je Ujna. Kad je Ujna, unuk iše u armiju. On je služio u Zajčar. I sad radi u Nišu, u kafić. Završio je za konobara. U cetku je, tako. A ovo? Ovo mi je čerkica, to je... To je bila mlada? To mi je, ova je taj Olgica mala, evo. Kada je bila... To je slikano 80. godine. Dobro, jeste. Kad je išla u školu. Pa, seljačka. Sad ću ti, tu te radi ima slike. Ovdje ka ima. To da vidiš. Dobro, ne možemo. Evo, dobro. Evo, vidim, dobro. To najvažno smo vidjeli. Evo ona kad je bila isto. To je taj. Maleja. Pa lepa. Ona je 71. A ovaj sa Remi je 64. Ovo su njođeno dete. I nema ga još jedan drugi, da ga kažem, stareji. Ovam su mi. A ovaj mi je od stareji u čerku. Ja kažem tamo, ja tako je to. I ovde svi vaši nekovi momci, svi starci, vi stari mora da pijete to. To je leko, jeste se, to je, nije bitno, moramo. Evo, potuli se, sad ću. Samo da se ne potuliš, potuli se negdje da ne udariš. A, tu je soba? Potuli se, ne, nekaj kupatilo. Izvolite. Evo i pilčiki, čekaj. Tu je pilčiki čuvam. Mali. Evo ga mašina za panje veš. Da se služite sa njima? Služimo se, služimo. Kad ima voda. A kad ima voda? A sad ću da prvi se bude, evo. Sad vidim da li ima. Ima. Pa lepo se namestio. Evo. Duš. Evo. I bojni li imaš? To je, ima. Sve. A znam će... Pa to standard kao u grada? Dobro, samo treba ovdje izbalterišen. To je sam, vidiš, od kraja do pločke. Lepo se namestio. Uvedena voda, kanalizacija, sve izvedeno. Prvo je trofazna,
Nema. Lepo se namestio. Samo gde da kupim, samo grelicu. A. To je majstor mi je sve uradio. I ovo da izmalterišem ja. Nego ne može se, eto ti. Imam evenicu, pa lako. Kad uključim tu za pilicu, neći za mašinu. Evo voda za mašinu, radi mašina. Sve to je, nema. A koliko puta vi nestaje voda? Pa oni ga zatvaraju, navodnjavaju večerom, a ujutru ga puštaju. Bog poljoprivreda, je tako, dobro. Ajde, je tako. Tako. Potuli se, ne može da se udariš. Ajde, je tako, potuli se. Sad izađemo. Evo, truji uđe vam. To je kuhinja, ne? Gde mi je rešo i dnevno, evo. Slobodno, u meni. Pomenta. Jesi tu na kafu? Sjeti. Uključi, evo ti. Filmamo. Sve u vinu. To je ujna moja. Ajde, pozdravi svi svoji. Ajde, na me si lepo kosu. Ajde, pozdravite svi svoji. A? Pozdravite svi svoji što će gledamo možda neki. A? Da pozdravimo? Pa pozdravi, kaži to što na svi. Ću pozdravim čerku Svetlanu. Jer tu je zet Nebojša, unuk Nikola, unuka Mirjana. Drugi zet Nebojša od male čerke, Olgica, čerka, unuk Kristijan, unuk Nikola, sve će mi nišao. E tako to. E, dobro, će vidi ovo i će čuje neki... E, vađi se, će se bude, e tako, evo ti. Evo gdje, dođi sad da vidiš. Evo. Evo za slike. Evo mi ga unuk od ovoj maleju čerku, Olgicu, taj Kristijan. On je sad treća godina ekonomsku. To je taj, to je moja devojka. Ovo je maleca, njegov brat. A ovo mi je vaj stari unuk Nikola, što ti prikazuvao. Evo se nas koze. Kad je dolazio Nikolić, ovdje da gleda. A ovo mi je unuk služio u Zajčar armiju, taj Nikola. Smo bili kada je zakata bila. E, tako je to. To je. To ti može ujka prikaže. Šta je? Hvala mnogo. Tvoja baba i moja majka su tamo sestre, baba Stanka, a tvoja mi je majka, sestra isto, mi se poštujemo i tetka Jelka i svi, i snone ujku, sad da ja uzmem svo, i sad ne, idemo napolje, ti se ne sekire, napolje idemo. Imate isto novi i star šporet, ima. Za struju i ovaj za drveno. Jeste, drvo ugolj, ovo je električni, kada uzim kaš ovaj, Ima sve! I šta misliš ove godine što su prošle od tvoje mladost do sada? Kako je život? Dobro je bilo. Bilo. Ja sam stekao penziju, imam 14.000 staračku. Ujna ima 10.000 poljoprivrednu. Uplaćivao sam, imam. Dajemo i za djecu. Stanimo se za djecu. Uzdi, taj nije lep, čist. E tako, uglavnom sve je lepo. Šta je? Ajde, izvolite. Uzdi. Uzem na čašku. Sad ću uzem tanjir sapke i nož. Tu spavam sad preko kasetu volu. To je vrućina volu. Daj vam. Davo, sve te paručke. Te smo kupili čer. Sad da uzem na tanjir. Uzem. Sime. Dođe vam. Det här är inspelat hos en av min mormors släktingar den söndagen, den borde vara den 5 augusti år 2013. Imaš li ništa da kažeš za tija što će živjeti posle nas, sad ovdje, o to što su ti... Čerke i zjetovi. Pa svi ljudi ovdje što žive u Toponicu, kako će bude u budućnosti? Pa ne znam kako će bude. Pa vidiš ovdje ljudi, niko neće živjeti u selo, svi se seli u grad. Prvo sad imamo omladinu, neće ženu i nema nataliteta, mi stari već umiremo i nemo se radi. Ja sam sa suprugom tu ostao, imam sve, trofazno struje i sve. Čerke su u grad Nišu. Starija čerka ima kuću, maleja ima stan. To ima jutra da dođu da prodav da podelu pare. To je što taj placi, te imanje, imam 2 hektara. 200 ari, znaš kako, eto ko je to. Da li ima neki, pa šta misliš ako neko neće da živi u selu i neće kupuje plac? Kupuje drugi, ima koji drugi, znaš. Ima je. Ko hoće, znaš, ima. Da uzem čaške, eto ko je to.
Izvolite pa se postupite. Hvala mnogo. Ja ću sipem sok kad bude, Bosan ima još se. E tako. Danas je peti, je tako? Peti avgust. Peti osmi. 2012. Snimajte kapija, evo ti neka češma, bašta. Da sipam sok? Sipam. Ima ti, ulegnu bašta ko ćeš da vidim. Sani, da ti pomerim torbu, sad ček, gađi. Dobro, vidi se odavde. Dobro se vidi odavde, ovako. Te i tu češma, ja ti stavim na policu, stani. Tu je trofazna struja svetak, evo ti. Lepo se namestio. Voda, tu ima, tako. Dobro. E, ovo je snimano od 5. augusta 2013. godine, tako? 2012. 2012. Ja snimam 2013. Nema problem. A već će mi se javiti to. Ja nemam ovaj kompjuter, imao i unučki. Kaži nam i da će možda nađe... Da se povežete s tebe, ti mi daš ime i prezime i sve u Švedsku, razumeš? Imam tu. E, tako je. Dakle, unuci imam 2,3 i unuku 4, da oni sad... tebe da se povežu. Razumeš? Neka, ovo će se može vidjeti preko interneta. Vaj, e pa to je. Ako tražim za selo Zaplanjska Toponica... Ne može, u Nišu ni tražu. Ja može u Nišu da tražim. U Nišu ni, ja nemam ovdje. Dobro. E, sad gotovo, zatvaramo ovdana. Nema problem, sedi. E, tako je to.